Izgleda da on nije čitao ili nije razumeo ono o čemu se neko dogovarao ili nam to najavljao neku potpuno novu akciju, ali ne mislim ja da oni imaju načina da rade takve stvari, da su imali načina, oni bi sklonili barikade. Nemaju oni načina za to. Postoje neke druge stvari tu, mnogo ozbiljnije i mnogo teže, ali to je taktika, znate, u kojoj mi treba da budemo srećni kada treba da ćutimo da neko postane član Ujedinjenih nacija. Ali ne bih dalje da govorim pre nego što ugostim gospodina Šolea, a verujem da ću tamo o Svetom Jovanu najkasnije primiti i ovu veliku četvorku, tako da posle toga ću biti spremni da o tome govorim.